Tu ste, barabe, ha? Gde vam je deda, jeli? Pa ovdje tata. Gde bi drugde bio, tata? Evo ga deda, tata. Prvo šama što se kezite, a deda vam je umro. A drugo, imam da vas bijem ko volove u kupusu jer ste me osramotili ko niko. Kako bre, tata? Kako bre, tata? Šta kako bre? A što sam vodio celu rodbinu na stanicu da vatamo zjale, jeli? Niko nema druga posla nego držimo tamo 3 sata i da vas čekamo. A onda smo vas ovdje čekali, mamaz jedni. Kakve sam ja idiote napravio, pas me jebo, da me jebo. Jeli, kreteno, se tako ponaša pred podrobom mog mrtvog oca? Jebo li te pas, da te jebo? Dušo, molim te. 100 puta sam ti rekao da me ne udaraš pred decom. Vas dvojica, sram da vas bude. Sram vas bilo, vidi koliki ste konji. Nemate ni malo poštovanja pred odrom mog mrtvog oca, vašeg dede. Jebo li vas otac, vaš? Hoćete